ekskurzija. Ustala je jutros u svitanje dana i izvadila plavu suknju iz ormana i plavu je mašnu stavila u kosu. Nacrtala pegu veštačku na nosu. Ekskurziju dugo čekala je Mara. Spremila torbu, a i nešto para. Ali kad je došla, vide nema sreće. Neko joj je rekao, brana poći neće. Sedi, ne veru. Gleda na sve strane. Autobus kreće, ali nema brane. Cika, graja, pesma. Autobus ide. Sakrila je oči da suze ne vide. Obrisa se pega, veštačka na nosu. Čudna joj se tuga uvuče u kosu. Nema brane, nema, ne može da shvati. Još nije ni pošla, već mi da se vrati.